mestu kada pričamo o najmoralnijim osobama u zadruzi. Majo! Evo me. Ja sigurno nisam, tako da mogu da prokomentarišem. Izvolite. Što misliš da nisam? Pa nisam, ja sam rekla, Darko. Ti si stara zlobnica. Zato što nevolja nevolju privlači. Malo se nešto šalim ja. Da, ko je pozitivan? Najmoralnija osoba trenutno u zadruzi, odlukom gledalaca koji su glasili na portalu Pink.rs, jeste Aleksandra Nikolić. Naravno. Čestitam. Hvala. Da budem iskrena ili... Ovo je bio lažni aplauz. Ili da lažem. Iskrena Maja, a tebe uvek i samo iskreno što očekujem. Slušamo Maju. Pa, ne mogu da se složim sa gledalcima. Ja... Ja sam mislio da baš hoćeš. Sam verovala da će Aleksandra uvek na pozitivnim listama, zato što ima veliku podršku, što je logično, ali po... Delimo u zadruzi, ja se ne bih složila, ja ću biti na negativnoj, pa će oni komentarisati moje postupke, nikakav problem. Ali ne mogu da se složim iz razloga što, da, slažem se da su to Zorica, Marija, Ana, neke devojke, žene tačne koje su pokazali, se ne znam koga da uzmem za primjer kao devojku mobilje. A oca svog reality? Pa naravno, ali komentarišemo žene. Znaš, ne mogu sad baš, ne bih sad gledam kako da izbalansiram da... Maja, kad ti uvijaš u tri celofana? Od kad mi je ovo postalo stvarno smešno i od kad mi mnogo vređa inteligenciju. A ne znam da li, Darko, ti mene stvarno smatraš za glupom osobom. Pa ne znam što hoćeš da kažeš, gledajući su glasali. Da li ona ima veliki fan tim, podršku, pa su oni udruženi... Pa to hoću da ti kažem. Moja inteligencija je na nekom onako... Pristojnom nivou, tako je. Ali baš da mi toliko vređa, a ne želim da vređam Aleksandru, nije zaslužila... Da je uvredim, što bih vređala devojku, samo ću da kažem, ne složim s tim, jer mislim da ako gledamo ovu sezonu konkretno, ne može mi bude moralo neko ko je predstavljao neku veliku ljubav, a zarad te ljubavi završio sa nekim drugim. Tako da, malo mi se to kosi. Ali dobro, možda gledaoci imaju drugačije viđenje od mene, nemoralne, tako da, lagano, šta? A samo ću poručiti pesmu. Nevolja, nevolju, privlači. Slušamo Zolu, javio se za komentar. Prokomentarišem, slažem se ovaj put stvarno sa gledalcima. Jer zadnja dva puta, kad su bile ankete, ispalo je da sam ja ljubomoran. Kad je Aleksandra proglašena na prvo mjesto, Aleksandra me zezala kako sam ja kao ljubomoran nešto. Ja nisam ljubomoran, stvarno mislim da jeste jedna od najmoralnijih cura. Ovdje se pokazala ovu sezonu, iz kojih razloga svaki put kad je u odnosu sa Filipom bila van tog odnosa, kad se desilo da Filip ode sa nekim drugim, trećim ili četvrtim, nikad ovdje nije napravila ništa sa nikim. Nikad joj se nije desilo ni da se poljubi. Misliš da su se gledalci baš time vodili? Mislim da jesu, realno. Za razliku od nekih drugih djevojki, bez obzira. Evo, moja djevojka u pitanju, ja je volim najviše, ali jednostavno ona je pravila neke greške ko što sam i ja pravio, ko što sebe ne mogu navesti ni među 30 najmoralnijih. Ali ona je jednostavno bila istrajena u tome. Ovdje, kad joj prestala emocija, kad je osjetila da više ne želi da bude u vezi, da ne želi jednostavno da bude sa Dejanom, ustala ovdje, rekla, mogla je do kraja realitija da glumi tu ljubav, da glumi emociju prema Dejanu, da ovdje dobija svaki dan aplauze, da ima sigurno najjaču podršku napolju zbog tih nekih stvari, nije to uradila. I opet kažem, ponavljam, mislim najviše da su izglasali iz tog razloga što svaki put kad je ovdje na neki način bila u svađi sa Filipom, kad su prekinuli, kad je na neki način bila ostavljena, nikad u životu nismo je mogli povezati, ni sa kim, mogli smo pričati o nekim možda pogledima, osmijesima, pokušajima poljubaca, ali nigdje nije prikazan ni poljubac, ni seks, ni hvatanje, ni bilo šta, samo smo mogli pričati ništa direktno. Hvala ti, Zola. Miljana, ti si se javila? Ne, nisam se javila. Nisi? Ali mogu da prokomentarišem. Izvoli, naravno. Slažem se sa gledocima, s obzirom da gledoci gledaju sezonski. Očigledno nisu gledali prethodne zadruge. U ovoj sezoni je zaista Aleksandra moralna. U odnosu sa Filipom zaista ispala moralna. Kako ste vi sad u odnosu? Kako? U kakvom ste vi sad u odnosu? Korektno. Korektno. Bile smo drugarice. Sada u korektnom odnosu zaista. Najviše zbog Filipa, pošto ja volim sa njim da se družim i sa Zolom kad odem, porazgovaram i sa njom u krajnje korektnom odnosu. Da li bi ti kao osoba koja se nije našla na
na ovoj listi najmoralnijih osoba u zadruzi. Pa nisu gledalci gledali, gledali su sezonski, da su gledali celokupnu zadrugu. A dobro, sad kako onda da. Su gledali. Da li misliš da bi ti, na primer, mogla da usvojiš neka moralna načela Aleksandre Nikolić? Kako ne? Kako ne mogla, sigurno. Mogla bih sigurno da se ugledam na nju. Da se ugledam na nju sezonski u sledećoj sezoni da budem najmoralnija. Aha, kao reality šablon i neku taktiku to da usvojiš. Ne, pa gledaoci verovatno gledaju u ovoj sezoni. Kako si se predstavio i na osnovu toga se glasa. Pa, pretpostavljam da da, da. Tako je, sezonski mogu da budem najmoralnija, na primjer, u sledeću sezonu da uđem. Vidjet ćete kako ću biti. To. I onda ona meni plaće. Samo veliki šef da čuje i da, da usvoji moju želju i da me pozove. Vidjet ćemo. Da. Da. Hvala da ti, Miljana. Tako da čestitam Aleksandri Nikolić na tituli. Hvala, Filip Car da se javio za komentar, onda ćemo čuti Aleksandru, pa idemo na onu žestoku anketu. Znaš kako? Tiho! Nadam se da će se naći na toj anketi, jer se stvarno smatram nemoralnim. Šta kažeš? Šta? Titula Aleksandra. Evo, sad ću ti ja objasniti. Ja kao svakoj svojoj djevojci Aleksandri nalazim dlaku u jajetu i zamjeram mnoge stvari kao što sam i drugim djevojkama, ali sad ću onako baš činjenično stanje iznesti, a to je da, pošto Miljana kaže da se gleda sezonski, ovo je njoj četvrti reality, a imala je seksualni odnos samo sa mnom i Dejanom. Da, ovo što je rekao Zola... I ja samo sa Zolom i Nenadom. Okej, okay. Jel tebe pored... Jel ti... A, ne, rekao si Miljana. Ne, rekao sam Miljana, pošto je rekla da se gleda ovo sezonski. Izvini. Generalno, u sva četiri realitija imala je seksualne odnose samo sa mnom i Dejanom. Sve drugo, znate da su je bile sve... da li je nešto bilo fake, da li se s nekim ljubila, da li je bila tri dana, da li je meni terala Anu... Ina, kako? Sa Janjušim je priznala da su imali seksualne odnose. Je ona imala seks sa Janjušom ovdje u zadruzi, bila u ne u zadruzi, nego su pričali napolju da su imali seks. Imala si ti napolju seks sa, sa Sinišom. Kremenkom pred 12 godina. Ne, sa Sinišom. Stamenkom, kako sa se Sinišom. Zove? Ovaj, sa mogu Sinišom. Ja samo završiti izlaganje, pa ti nakon da, mene Janjuša, što imaš Janjuša, jeste imali napolju Ana, seks? Nemoj da bebe sam. Marija, ovdje... Ovaj, tako da, što se tiče toga ko što je rekao Zola, nakon onih stvari mnogih koje sam ja uradio, ne mora biti nužno ni nemoralno završiti odnos sa nekim ukoliko osjećaš da nemoralno je ostati u odnosu u kojem više nemaš emociju ili ne možeš ispoštovati neke stvari. Tako da nije nešto naročito nemoralno ni izašla iz tog odnosa iz kojeg je izašla. Smatram da nakon onih stvari koje sam ja njoj priredio i ja njoj radio, da... Vidi ovo što je Zola rekao, da u najmanju ruku ne znam šta da je uradila, ne bi ispala nemoralna, barem kad sam ja u pitanju, zato što bi vratila manjom ili istom mjerom s onim što sam ja radio. Tako da, kad bi pogledao, ja njoj nalazim dlaku u jajetu, ja njoj zamjeram kao i uvijek kad sam u ljubavi i zaljubljen, pogotovo ovdje. Ja ću njoj naći 30 zamjerki od večerašnje večeri. Možda u životu je radila neke stvari i ovdje u zadruzi koje nisu bile naročito nemoralne, a složit ću se da ne postoji ni jedna djevojka, pričam, ne pričam o ženama ili majkama ovdje, nego o djevojkama, da ne postoji ni jedna moralnija djevojka ovdje u ovoj kući od nje. I smatram da za četiri sezone dva partnera koje ona imala, s kojima imala seksualno, volio bi da ustanu sve druge djevojke koje su, evo ima tu djevojka Ana Spasević ili neka koje možda nisu imale seksualne odnose, veze ili nešto. Dobre. Volio bi vidjeti. A kad budeš video klip iz izolacije sa Zvezdanom? Vidio sam ga. Jesi? Da. Jel ore, okej? Okej. Super. Okej, okay. Onakav je kakav je ona meni rekla da jeste. Bravo. Onakav kakav je ona meni rekla u nit da jeste, e takav je. Jer kakav sam ti ja izgleda. I tako i kakav si mi ti rekla. A ne kakav si mi rekla ti, Miljana i ostali koji su mi govorili. Okej. Okay. E, hvala. Završit će se reality. Okej. Okay. Ja ti kažem, vidio ga od A do Ž, pa se vidimo u Narod pita. I to je to. Vidimo se u Narod pita. Ajde, kad hvala. Se završi reality. Hvala. Tako da, mislim da djevojke koje su bile poželjne, koliko je bila Aleksandra u svim tim sezonama i koje su imale prilike kakve je imala Aleksandra, pokazale bi se u 355 gorih svjetala nego što se pokazala Aleksandra. Za mene nikad neće biti svetica, niti će biti ono, jer ja jednostavno sam takav čovjek. Ja zamjeram sve živo, nalazim grešku u svemu. Ja sam taj koji da
mnogo puta povoda ovim ljudima da upru prstom. I ona je luda što se ljutila na Aleksandru kad je ušla. Šta je gledala od kuće? I kažu nešto loše. Ne znam zašto Marija prema svima imaš averziju. Ne, moram da kažem. Dajte narode, molim vas, izglasajte Mariju ko pobjedi. Ana je ušla ovdje i rekla da je plakala zbog Aleksandre. Ana. Se smo ti ja rešile to. Zbog Aleksandre. To smo već apsolvirali šta je bilo, kako je bilo. I mi smo to sve završili. Završili ste, da. Ajmo na anketu konkretno da se vratimo, moramo da nastavimo dalje, pošto imamo još... Tako da ja sam dao masu puta povoda da se upere prstom u nju i da se koje šta kaže i da gori od nje mogu da joj svašta prepisuju, da joj kažu, ali ono što su činjenice je to da za 4 sezone je imala 2 veze i 2 seksualna odnosa, pa sad... Hvala ti, Filipe. Može porediti, Aleksandra, najmoravnije si u kući, kažu gledalci. Ja bih se zahvalila svim tim gledalcima. Znaš kako, nisam očekivala sebe na ovoj listi, zato što, eto, ja ne smatram da je moralno to što sam uradila, ali opet moralnije je iskreno reći nekome nešto nego ga lagati i folirati se svo ovo vrijeme. Šta da kažem? I nije možda Marija toliko velik njen moral koliko je okružena sa tuđim nemoralom. To je problem. To je istina. Razumiješ? Pa to je istina. Jao, zemlja idi, otvori se. Tebi je najsmešnije, čoveče. Da, ja kad bi došao... Tebi najsmešnija ova anketa. Dobro. Ja kad bi nego došao, sad si s njom vidi. U vezi pa nećeš dobre. Da pričaš. Okay. A da nisi ja vjerojatno kad bi bio u nekom kineskom bi selu, bio bi gigant. Ovdje na Balkanu sam prosječni. Ti si najrealniji kad nisi s njom visok, u vezi. Dva metra. Kad bi došao u Kinu, hodao bi, mislili bi da je Golija. Najrealniji si kad nisi sa njom u vezi. Ovih djevojaka ovdje je najmoralnija, najbolja. Ali ja ti kažem, ti si najrealniji kada nisi sa njom u vezi. Kad sam s njom u vezi, ja sam kada sad je komentarišeš, a niste u vezi. Tad si ajde da čujemo Aleksandru, moramo da nastavimo dalje, da ne oduzimo vrijeme. Uglavnom, jako sam srećna, jako sam ponosna zato što sam izglasana kao najmoralnija učesnica u ovoj sezoni Zadruge. Vidim da mnogima nije dobro, mnogi leže u krevetu, ne mogu da ustanu iz kreveta, probude se isključivo kada ja uđem u kuću. Vidim da su mnogi lažni prema meni, da plaču i pričaju da me vole, a u suštini sada tek kada nisu na nekoj listi, a ja se nađem na toj listi, kažu, kao na primjer Miljana Kulić, kažu svoje pravo mišljenje o meni, a onda kada su nominacije ovdje, ona plače i priča da me voli. U suštini... Htjela za kumu da te uzme, tebi i Milicu Kemez. Da. Milicu Kemez. Htjela si dve kume, jedna za crkveno, jedna za građansko venčanje. A ti si sve svoje rekla šta si imala, nemoralno i pričala. Rekao na onom sastanku matora. Najnemoralnije je kad prodaješ moral, a kad si nemoralan. Da. A kad kažeš da si nemoralan, pa se uspostavi da si donekle moralan ili moralan. Ili si se menjao. Ko ne kaže da si ti, ne znaš šta sam. Kad je tek došla u reality, rekla mnogo loše stvari o sebi, o svom životu i ne znam šta je. Onda je pokazala da je bolja od toga. Tako, ne da je gora. To sam sad htjela da kažem. Mislim da su gledaoci procenili da sam ja nekako postala bolja verzija sebe, da sam radila dosta na sebi, prosto sazrela sam i vreme me eto promenilo i nekako drugačije razmišljam sada nego što sam razmišljala ranije. Ali mnogi su ostali ovde i nisu se pomerili ni trunčice, čak su postali još gori. Zoni je najmoralnija. Pitaj gledaoce, nemoj ona, mene! Šta ona je najbolji, ne kriči, ona je najbolji primjer da za par realitija možeš prosperirati, možeš napredovati, možeš sazreti. Ona je klinka, ona ima 24-5 godina. Ona je... Slušali smo te, Filip, ajde kratko da čujemo lepog miću, moramo možeš da idemo na napred. Najnemoralnije. Ne moraš biti u mjestu ili... Bile su djevojke ovdje koje su došle i bile su... super, kao ili se predstavila jednu sezonu, super, pa smo vidjeli kroz drugu, treću, petu, osmu, da. Najgore moguće. Ajde čujemo lepog Miću, zbog čega je Aleks najmoralniji u kući? Za mene ništa novo, za mene to očekivano, narod, uvijek kažem da narod vidi sve, ja sve podržam što narod vidi i što narod glasa, ja to podržam. Aleks neko ko podnosi poraze i bolove dostojanstveno, Aleks neko ko se puno nered uspjesma i neki će se prijeljen nego to primi realno, tako da je svjesna na zemlji. Ja sam neke stavljeno da zamjerao, međutim ona gura svoju priču, ja ne smetam za što govorim. Ako ona misli da treba tako neka gura, ona je meni draga i mislim da je to zasluženo. Aleks neko ko je u svim anketama početka. Aleks neko ko je... Samo
moralna devojka kaže jednoj devojci, ostavila te majka siroče i tako slično. Da. A meni što je sve rečeno? Pa ne, ovdje ih razredno za najmoralno. Meni ste se uhvatili za jednu rečenicu, ovdje što je sve meni rečeno? Pa meni su govorili da ima malu kicu, pa si se bunio. Dobro, razmišljat ćete o ovome, imat ćete vreme, idemo sada na one meni interesantnije, to su...